Sto pet. Dan. Osta sto pet. Striko! Ha? Što je? Što si učinio? Daj ruku. Gotovo! Čestitaj, Striko, gotovo! Čestito! Svaka mi čast. Svaka ti čast. Hoćemo li polozu? Može, A neka je nešto lijepo u ovu kuću. Tebe da nije bilo, ja bi potpuno zastranio. Počerao Striko, je li? Znao si pravo. Živjeli li? Kako se osjećaš? Katica. To voli Striko, čuje to. Pa ćemo ti i ja na čas. Neđe na večeru da se malo povratiš. Povratio sam se ja već, Striko. Malo opustiš oko, jel? Striko, ja sam samo u prvi mah bio šokiran. Jedno minut, dva najviše. Jeli? Tri u vr glave. A sad me, pravo da ti rečem, za nju zabole ovaj lakat. Koju nju, jel? Kad sam njega ugledao na vratima, odjedno mi se razbistrila cela situacija. Koga njega? Ona se zaključala. Ne smije mi na oči. Jer me nje su očekivali, shvataš? Šta govoriš, ko Japanac? Koga njega, koja ona, koja vrata? Viđe, Striko. Sti, polagu ispit. Polagaću. Nije si položio? Položit ću, Striko, sad kad sam se ja od nje definitivno otkačio za mene ispit, miš. A što mi pijemo sad? Šta čestitam, a? Pa... Svoji pravi ovdje. Zato što sam ja konačno otkačio. Pa jesi, ti si otkačio ovako, jesi ti pošao da polažeš ispit? Jes. Pa šta si je kog djavola ponovo vidio? Ma na autobusku stanicu, cupka jadna, ja se sve nešto sažali, ali dobro je što sam je povezao. Jer jako sam ja s nju raskinuo, ja nisam definitivno raščistio to u sebi. Vraćaj pare. Koje je pare? Franke, jesi dao 30 švajcarskih franaka? Jes. 10 za taksi i 20 za potrošiš na društvo. Pa potrošio sam sve na taksi. I ostao sam odužen. Ti si to vozio do Pešte, a? Da nisi polagao na Sorboni, a? Kud si se vozao za tolike pare? Cijelu platu šefa klinike si proćerao kroz Augsburg da bi razrešio razrešenu stvar. Isplatilo se, Striko, ja sam sad pun energije. Koja je energija? Vidjet ćeš na večeru kako mi se povratio apetit. Ti mi na večeru, jel? Hoćeš da se to viš, a ja da se žderem zbog tebe, a? Striko. Da ti nijesam Striko i da nijesam teški invalid rada, sad bi te bačio pod noge. Striko. Ali moram da se kontrolišem, da držim glavu lednu. Ženu sam mislio iz kuće da bi tebi omogućio maksimalne uslove za rad. Zbog tvojih ispita živimo ko svi. Ko dva konja u konjušici. Da, jel gošte šta, bači tu ostane, jako. Kuhinja puna, sudopera, tanjiri, leoprani. Pa da, ej, čarape, na stolu. Da su učinu kave! I da se sve počisti. Sve fino, da se počisti. Jel ti jasno? Striko, ovo su tvoje čarape.